Ova zamena uloga, da dečak oblači mamu, umesto Dopada mama mi se. dečak. Obično devojčice vole velike lutke, a ovde je dečak koji voli veliku lutku i velika lutka je njegova mama. To je zaista vrlo lep primer. To je majka koja je dobar pedagog, koja zna da time osposobljava tog malenog viteza za samostalni život, za samostalnost, za to da ima inicijativu u životu, da vodi stvar. Koliko je danas roditeljima teško da nađu vreme da provedu kvalitetne trenutke sa svojom decom, imajući u vidu stil života koji je jako ubrzan danas, sa puno problema, puno izazova na sve strane? Pa ja vidim u kafani mnogo odraslih ljudi koji su verovatno roditelji. Radije odlaze u kafanu nego da odu na obalu Dunava ili neke reke ili u šumu, da se šetaju sa svojom decom kroz zelenu šumu, zelenu prirodu. To bi bilo neophodno da izlaze s decom u šetnju, da izvode decu, u dečje pozorište. Ali šta ćete, kafana je daleko magnetičnija od druženja sa tim malim anonimnim storovima koji su roditeljima još uvek nedovoljno poznati. Koliki danas izazov predstavlja roditeljima da svoju decu nauče razlici između dobra i zla i drugim pravim vrednostima? Vi između ostalog o tome govorite u vašoj novoj knjizi Ovčarsko-kablarska bajka. Jeste, to je jedna bajka u kojoj se javlja stari motiv iz srednjega veka, to je takozvani Robert Baron, Baron pljačkaš. Ja sam smislio u srednjem veku kao jednu planinu, kablarsku planinu, na kojoj zli velmoža pljačka seljake, pitome blage seljake, ovčare. To je vrlo aktuelna tema. Tajkuni u novije vreme, šta oni rade? Takozvane kriminalne privatizacije. To je vrlo aktuelna tema. Pljačka je prisutna u naše vreme. Međutim, dobro je uspelo da pobedi zlo u vašoj knjizi. Nadamo se da će se to preseliti i u realni život. Zahvaljujući zmajevima koji su dobroćudni zmajevi, Drako Benevolens. Preporučujemo ovu knjigu i deci, ali i njihovim roditeljima. A kaže se da su svakako deca slika svojih roditelja, staratelja, ljudi koji ih odgajaju i neguju. A nekada nas odrasle, deca iznenade svojim postupcima, nekada i mi od njih učimo. O tome svedoči i ovaj primer. 12-godišnji dečak Campbell šije. Kada bi mogao da radi to svaki dan, po ceo dan, ne bi prestajao, kaže njegova mama. Kada mu kažem da prestane, on gunđa. Kada je imao 9 godina, pitao je mamu može li da kupi poklone bolesnoj deci u bolnici. Sa 9 dece u kući, to nije bilo moguće, pa je Campbell rekao da će ih sam napraviti. Na internetu je našao različite modele, kako da saši igračke. Trebalo mu je oko 5 sati da napravi prvog malog medveda. Sada mu je za to potreban otprilike 1 sat. Sašio je više od 800 lutaka. Mnogi je poklonio bolesnoj deci. Volim kada nekoga učinim srećnim, kaže ovaj dečak i dode: ako si ljubazan, a ne zao, to će promeniti svet. Campbellovom ocu dijagnostifikovan je tumor. Posle operacije, nakon koje je odstranjen, Campbell je i njemu poklonio igračku koju je napravio. To je medved pobednik, rekao mi je tada. Nadam se da je u pravu. Već godinu dana tumor se nije vratio, izgleda da ima malo magije u tim igračkama koje pravi, a mnogo u samom Campbellu, kaže njegov otac. Evo, videli smo ovaj prilog i stvarno uvek izgleda možemo nešto novo da naučimo od dece. Šta je to što ste vi naučili od dece? Posvetili ste im čitav svoj život. Obično se misli da dete ima jedno 3-4 želje. Sladoled, slatkiše, miloštu i kraj. Međutim, otkrio sam da deca imaju bezbroj želja. Dečja je duša polifona, višestruka, obdarena mnoštvom darova. Evo, vidimo ovde iz ovoga vašega primera da se u detetu može javljati humanistička želja. Dete humanista, to je nepoznat izraz. Evo, od vas prvi put čujemo da postoje deca humanisti. Jeste, eto, postoji takvi primeri, a mi se sigurno često zapitamo
kako dete razmišlja, o čemu misli, kako vidi svet oko sebe. Evo jednog kratkog videoklipa koji kroz nekoliko primjera ilustruje kako to izgleda.